Pavić, Dževade, kako se živi i uživa. To je moj novali Dževad u Australiji. Vid. Evo, šaljim ti jednu slikicu. Opa, čuj pjesme. Vidi kako žena mi je. Juhu! Samo da ti bude kamoni. Da uči. Evo, šaljim pusu. Ej, mire. Idi, Jarane, da si ovdje, pa da okrećeš sa mnom. Aja, sveta Ramazan, ne pije se. Ali neki posle Ramazana. Dževdu, kaš mi doć, gulam. Vidiš moje avlije. Te ženo malo mu grođe gore pokažu. Grođe nek vidi. Idi bliže malo tam ženo. Eto vidi Dževade moj. Žena i dalje miješa. Opa. Ajde slikaj van, snimaj. Još? Eto Dževade, vidiš li me? Vidimo trbuha koliki je. Trbuha, nema, nije puno veliko. Smršao je. Ja, malo sam smršao kak sam došao. Ne pije sokove. Ne pije pive. Jede meso, meso Dževade. I ribu. Eto. Emre, šta ima, bolan? Hajde dođi vam, bolan. Dođi da šaljem garanciju. Hajde te, bujrum. Našao sam ti babu jednu. Evo je Armina, od Armina vam. Hodi. Evo vidi Dževade, isti ja, le. A moj, liči i na tebe kad si bio mal Dževdo. Ja slušam. Eto, vidi Dževdo, ovo je moja Hajrlija. Jel, pauze, ništa, stop, ništa. Eto. Šta hoš još, šta ti interesuje Dževdo? Joj, čujte, stoji, opa. Opa. Jel dosta? Eto, dosta je Dževdo, za sad. Aj, pa se i vi javite nama. Ajde, mane Dževdo. Ćao, Dževdo, pricam, stop. Gdje, ovdje? Ovdje?